Ja sam jedini odbornik ispred Nove Srbije I samostalno sam odbornik u ovoj skupštini. Pošto znate kakva situacija, pokušava se da se smeni vlastove već duže vreme, sinoć su neki momci kojih ja prvi put vidim u životu sa niškim oznakama dolazili kod mene kući oko 22 časa, ja nisam bio trenutno kući. Pitali su moju suprugu gde sam, tražili su da izađem iz kuće. Ja nisam bio tu I ona je rekla da nisam I oni su njoj rekli da je meni bolje da se ne pojavim na današnjoj sednici, da je to bolje I za mene I za moju porodicu. Tu su bili sa suprugom, naravno tu bila još jedna komšika, još jedan komšija koji su sve to čuli. Ti momci su otišli tog trenutka, bili su se parkirali tu u blizini, čekali su da se ja vratim. Naravno, nisam napomenuo da su predvođeni, jer sam ja video ko u drugom autu, direktore deponije, sa njegovim privatnim automobilom. I on ih je doveo na moju adresu. I on ih je vozio, tu dva, tri kruga se vozili. I kad sam ja došao sa komšijom koji me je vozio sa doktorom, oni su došli I ponudili mi da sednem sa njima u kola, da im pokažem gde je put za Niš. Ali sam ja umeđu vremenu, dok sam dolazio, pozvao policiju. Policija je bila brza, efikasna, zahvaljujem se. I oni su tog trenutka došli I rekao sam, pa evo oni će da vam pokažu put za Niš. Supruga je rekla su bili četvorice u prvi put, ali tog trenutka kad su razgovarali s nama, bili su trojice. Sve su Niški, iz Niša su momci. Ne znam ko ih je poslali, jedan od njih se hvalio kako će da pozove Vučića, Selakovića. Malo se ponašao onako drugačije. I njemu su stavljene listice I pozvana je specijalno vozilo za njega, posebno Marica, pa su ga s Maricom odnela. I tako. I svi smo mi otišli zajedno u policiju da damo izjavu. Pa motivi su sigurno da se napravi kvorum danas, da se ne održi ova sednica. Sigurno su to takvi bili motivi, tako da ne znam koji bi drugi motivi bili, kad ljude ne poznajem, motiv je jedan jedini.